U nastavku lepe vesti iz kulture. Na pozorišnoj sceni muzičke škole Miodrag Vasiljević u Boru sinoć je odigrana predstava Večera budala po tekstu Francisa Webera, a u režiji Božidara Đurovića. Glumci Zvezdara teatra predstavili su u borskoj publici komad koji na duhovit način prikazuje različite karaktere sa porukom da se za zlodela na kraju uvek plati ceh. Glavne uloge poverene su Milanu Lanetu Gutoviću, koji nadahnuto izigrava budalu, čoveka koji je doveden sa ciljem da bude ismejan, a Branislavu Zermenskom, kome se čitav život ruši zbog želje da nekoga izvrgne ruglu. Više od sati i po salom se orio smeh, a vrsnu glumu publika je nagrađivala čestim aplauzima. Eto, oni koji su sinoć bili u prepunoj sali muzičke škole Miodrag Vasiljević uživali su u ovoj predstavi Zvezdara teatra. A u muzičkoj školi Miodrag Vasiljević u Boru večeras će biti održana manifestacija Mladi su muzika kao deo završnog projekta Moj život je sadržajem, koji realizuje Asocijacija eksperata poslovnog i industrijskog menadžmenta Srbije. Program koji počinje u 19 časova. Otvorit će hor škole, a nakon toga biće realizovan muzički kviz, čiji će učesnici biti učenici muzičke škole. Tim povodom gosti jutarnjeg programa su Aleksandar Kolanski, direktor škole i dirigent, a u programu, horu, muzičkom kvizu, radu škole i broju polaznika u ovoj školskoj godini, muzičkim talentima, s obzirom na to da se bliži kraj polugodišta, neka sumiraće naravno rezultate i sa nama ovog jutra naši dragi uvaženi gosti. Dobro jutro i dobro nam došli. Aleksandar Kolanski, direktor muzičke škole i Nataša Stojanović, dirigent. Pa kako ste, umorno? Pa možemo reći ovih dana da jesmo umorni. Evo da kažem da se bliži kraj prvog polugodišta. Večeras, kao što ste najavili, imamo tu manifestaciju muzički kviz gde će nastupiti učenici naše škole zajedno u saradnji sa Asocijacijom eksperata industrijskog menadžmenta pod njihovim pokroviteljstvom, da kažem. I eto, mi smo taj neki zadnji period pripremali decu upravo za taj kviz, gde će deca pokazati svoje znanje iz oblasti muzike i ne samo, da kažem, uže muzike vezane, odnosno za klasičnu muziku vezano, već uopšte muziku sa kojom se sreću svaki dan. Znači, znanje za opšte kulture. Da. Ono što nam nekako možda i fali. Se slažete? Upravo tako. Kad razgovarate sa tim mladim ljudima. Pa da, sudeći po tome koliko su oni redovni na tim pripremama i koliko su zainteresovani i svako njih se trudi da što više poena donese svojoj ekipi, tako da to je stvarno odlično i za njih, a naravno i za nas. Pretpostavljamo da ima i malo treme večeras. Ovo će biti, kao što smo rekli, šlag na tortu. Mnogo se radilo u prethodnom periodu. Koliko ste vi zadovoljni? Kako se vama čini ceo ovaj projekat i koliko je on u stvari uopšte značajan? Pa sigurno da je veoma značajan. Mi sa pripremama, odnosno počeli smo sa pripremama pre jedno 3 nedelje i skoro svakog dana smo radili na tome. Tako da se nadam da će večerašnji kviz ispasti što bolje, naravno. A rad hora, koliko su naša deca talentovani pevači? Pa jesu talentovani, to će se i čuti večeras. Inače, naša škola ima i veliki i mali hor. Večeras će nastupiti mali hor, to su učenici prvog, drugog i trećeg razreda. A imamo naravno i veliki školski hor, to su stariji učenici, odnosno učenici četvrtog, petog i šestog razreda. Da li ima više dečaka ili devojčica ili je ono pola-pola, egal? Pa više devojčica. Da li to ima predrasude kod dečaka da je to prosto da je pevanje rezervisano za devojčice, pa se nekako ne usuđuju ili smatraju da to nije za njih? Ne, nemaju oni taj problem. Podjednako vole da pevaju dečaci i devojčice. Direktore, bližimo se kraju polugodišta. Koliko ste zadovoljni radom škole, radom svog nastavnog kadra, uslovima u kojima se nastava obavlja? To mogu da kažem da sam prilično zadovoljan radom mojih nastavnika, da kažem mojih zaposlenih. Prilično smo radili u prethodnom periodu, na kraju meseca imamo sad 26. završni koncert za kraj polugodišta, gde će eto sva deca pokazati šta su pripremila. Što se tiče uslova, ja, eto, to sam i prošli put kad sam gostovao spomenuo da imamo problema sa prokišnjavanjem škole, znači krov koji je
saniran pre 2-3 godine ponovo prokišnjava i eto sad opet apelujem na lokalnu samoupravu da nešto uradi po tom pitanju. Da, stvarno bi šteta bila da to dalje propada. Muzička škola Miodrag Vasiljević, sami ćete se složiti, možda jednu od najlepših muzičkih škola u Srbiji sa jednom od najakustičnijih sala, to su rekli ljudi od muzike, što se kaže, oni koji su apsolutni sluhisti i kažu da zaista možemo da se time dičimo, pa bi red bio i da to očuvamo. Direktore, šta nedostaje od nastavnih kadrova? Šta biste vi kao direktor voleli da, pored instrumenata koji mogu da se uče, na kojima se svira, to su, ili tako, klavir, standardno harmonika, violina, flauta i klarinet. I klarinet. Šta biste voleli vi, kao mladi perspektivan čovjek? Da, pa s obzirom da, eto, trendovi se menjuju, da kažem, deca se opet sad u neko zadnje vreme orijentišu prema nekim drugim instrumentima, u nekoj budućnosti bi bilo lepo otvoriti možda i odsek gitare ili nekih gudačkih još instrumenta, violončelu i tako to. Koliko su deca redovna na nastavi? Da li postižu sve i redovnu školu i muzičku školu? Pretpostavljamo da se neka i bave sportom. Koliko ste tu zadovoljni? Pa jesu redovni. Stvarno nema problema. Tako da postižu sve svoje aktivnosti i obaveze. Šta kad pripremate repertoar za izvođenje horske muzike, šta onako njih najviše privlači i gde najviše vole da se iskažu i da se izraze? Pa evo, na primer, u okviru kviza imamo jednu igru gde je pevanje, tako da svaki takmičar iz svake grupe se opredelio za zabavnu muziku, odnosno današnju popularnu pop muziku. Na primer, hor se opredelio za zimske pesme. Tako da, različit je repertoar, stvarno. Da pozovemo još jednom naše sugrađane da dođu. Šta će ih sve večeras dočekati u sali muzičke škole Miodrag Vasiljević u Boru? Na kad početku, se budu upalila svetla pozornica? Na početku je to mali hor. Zatim to su i učenici mlađih razreda, odnosno prvi i drugi razred klavirskog odseka. Nakon toga krećemo zvanično sa kvizom. Kviz se sastoji iz 10 igara. I nakon toga tu je i nastup našeg bivšeg učenika, Nemanje Eleka. Hoće li biti nekih simboličnih nagrada za pobednike? Biće simboličnih nagrada, da. Za sve učesnike kviza će biti. Naravno, biće za sve učesnike. Neki naredni period. Šta vama znači muzika uopšte u životu? Koliko vam je negde ventil za pražnjenje u ovim sumornim vremenima u kojima živimo? Da li vam boji svet? Pa ja otkazam za sebe, ja volim muziku, tako da je to u stvari moj život, može se reći. Direktore? Pa eto, mislim, svi smo svedoci u kakvim vremenima živimo, tako da muzika i meni pogotovo znači, ja čak sam nekad u svoje privatne strane imam svoj neki band gde, eto, tu neku popularnu muziku sviramo, da kažem, zabavno i tako to. I ti kako mi znači, ja kažem, uvijek čekam taj vikend da dođe da se na neki način malo ispraznim neku pozitivnu energiju da napunite baterije. Pa da, upravo tako. Hvala vam na ovom gostovanju što ste izdvojili vreme. Pretpostavljamo da pred vama je još jedan buran dan u nizu, kako bi sve večeras proteklo onako kako ste zamislili, a mi želimo da tako bude. Propratit ćemo vas okom kamere da vidimo kako će to sve večeras izgledati. I evo, još jednom pozivamo sve naše sugrađane i pozivamo, naravno, mame, tate, baki, deke, već znaju, već se možda ispremio. Naravno, svi su informisani, svi znaju. To bude i svečarska atmosfera, kada bude bio i završni koncert, je tako 26. Tada ćemo se videti da propratimo i to. Hvala još jednom na ovom gostovanju, vidimo se večeras. Hvala vama. Eto, čuli ste i direktora muzičke škole Miodrag Vasiljević i dirigent na hora. Večeras dođite, naravno, u muzičku školu Miodrag Vasiljević i uživajte u svemu onome što su pripremili učenici ove, pa možemo slobodno da kažemo, možda i jedna od najboljih muzičkih škola u Srbiji.